Poštovani gledalci, dobroveče. Evo nas nakon dve nedelje pauze ponovo u emisiji Olman. Ovoga petka moj gost došao je iz Beograda. On je poznati reper, muzičar, proslavio se 90-ih godina. Poslednjih 10-ak godina možda smo nešto slabije čuli za njega, s obzirom na to da se nije pojavljivao na ovim najvećim nacionalnim televizijama. Zašto, to će on i sam da kaže. Moj gost večeras je Popaj, ali ne Mornar Popaj, nego Vudu Popaj. Dobroveče, dobrodošao kod Dobroveče mene u emisiju. tebi i svim gledalcima Juveka. Otkud ti u Subotici? Prvo to da čujemo. Pa evo, konkretno bavim se znači svojim poslom i danas smo imali neko snimanje. Evo danas kod tebe dolazim da prezentujem knjigu i sve o svemu i malo poslovno, malo privatno, uglavnom, eto, U svakom slučaju, fino. došao si. Da. Dobrodošao. Bolje vas našao. Ljudi su poslednjih godina, kao što sam rekao, nešto slabije imali prilike da te gledaju na televiziji, da vide tvoje spotove. Generalno, ti se proslavio tu početkom 90. godine, je li tako? Kada si izdao prvi album 92. ako se ne vredi treća. Pa sredinom, onako, 96. sam onako ozbiljno krenuo u tu priču. Pre toga su bili neki, da kažem, pokušaji raznorazni, pravljenja muzike, učešća u nekim emisijama, talenti, ne znam, imitacije, svakakve neke stvari gde sam ono kao pokušavao da se istaknem, jer ono kao negde sam imao tri neka dara, ono taj neki glumački, književni i muzički, i onda kao još nisam bio tačno opredeljen šta kako, ali ono vremenom Ali se donekle, to... taj album koji je bio i najpoznatiji, gde je pesma Katrin, gde je pesma Karantin, nekako si spojio sve to u jedno. Dakle, ima i glume, ima i repa, odnosno muzike, je li tako? Da. Ja nisam teo da budem glumac upravo zato što prvi put kad ti ponude neku ulogu koja je onako negativna i čitav film je negativan, a takvih filmova danas imaš koliko hoćeš, prosto neizbežno. Jednostavno shvatio sam da će doći do toga, onda više neću moći da radim, neću dobiti ulogu i ćao. Onda sam taj neki talenat provlačio kroz razne, između ostalog i film jedan sam uradio, gde sam ja ko režiser i glumac i TV voditelj, ko ti i tako. A film je koji? Napad na stanicu Ekspres. Između ostalog, to je eto jedno izdanje od mojih desetak koje su od 2000. na ovamo izašli. Znači, 90-ih je praktično izašao samo prvi album, a sve kasnije se pojavilo. I upravo svako ko iole malo razmišlja, zna da je prosto stvoriti tolika neka dela, izdanja, to zahteva jedan ogromno vreme, jedan ogroman trud, na stranu sad i okolnosti koje su nas zadesile, što ova svetska kriza, što generalno težak život umetnika i bez krize i sa krizom, zatim nebriga nekih ljudi prema nekim vrednostima, isticanje zapravo nekih drugačijih vrednosti, sistema vrednosti, poplava tog šunda, tih nekih, ono, tog nekog odvratnog ponašanja i svega, gde se stvara neki model da se na neki način potisne pamet i ono što neko ima pametno da kaže, jer zapravo će onda ljudi da progledaju, pa će oni da se zabrinu jel ljudi će onda da reaguju na neki konkretni način. Da li je to upravo razlog zašto se ti dugo nisi pojavljivao Pa jel u tim treba talk vremena, znaš, show-ovima i... napisati jednu knjigu, to treba, ako si stvarno posvećena, ja jesam, sve što radim, tome se posvećujem maksimalno, to zahteva jedan strahovit trud, to je ono, samo sediš, pišeš, jedeš i spavaš otprilike, znači nema, po 17 sati dnevno provodim za kompjuterom, tako da su to neke strašne stvari. Takođe, jedna stvar tu je interesantna, koga god zanima, a to mogu da kažem iz ličnog primjera, kad sam ja bio mlađi pa me interesovalo, kad čujem nešto što mi se sviđa, da li to muzika, da li to bilo šta, mene onda interesuje, ja nađem šta je taj autor radio dalje. Da li to bilo u Koskrca, recimo, tamo su se kupovali te kasete, ovo ono,
da li na bilo koji način, danas je to internet, prosto ljudi mogu da se obaveste na razne načine šta neki njihov omiljeni autor radi i prosto mislim da to nije neka uopšte prepreka da saznate nešto o meni. Sad je tu Facebook, YouTube i sve ostalo. Gde god se ukuca Vudu Popaj može da se nađe do toga. Ja ovde ispred sebe imam deo tvoje biografije koju si mi ti poslao. Mislim, ovde ima toliko stvarno stvari da krenem da nabrajam, ne bi sve mogao da nabrajam u ovih sat vremena koliko imamo. Ukratko, evo, ja možda da ti pomognem, ostaće ti onda neki detalji otprilike. Dobro, dobro. Pa znači, 5 CD-ova, jedna kompilacija, 3 romana, jedna zbirka poezije, jedan film, jedan strip, zatim majice ove, kao što vidiš, ovo je jedna od nekih 12 motiva koje sam ja lično smislio. Eto, ono možda govori o nekoj našoj situaciji generalno i možda i baš izgodna za ovo neko vreme kad se dešavaju ovi izbori, da negde neke stvari možda shvatimo. Zatim tu su neke skulpture, to je spajanje nekih predmeta gotovih da bi se stvorio jedan koji nekad ima i funkciju, recimo kastofon gde jedan zvučnik svira, a drugi hladi jer je unutra ventilator i tako. Mislim, ja sam nekih 50-ak takvih skulptura napravio. I izlaziš li to negde? Imaju ljudi prilike to da vide? Je, da, da. Bile su izložbe u Studentskom gradu i Elektrika u Pančevu i tako još neke manje izložbe. A ja zapravo nisam ni krenuo ozbiljno, nisam kontaktirao te neke velike galerije i krenuo. To mi je više neko kao hobi, pošto ne bavim se slikarstvom, slikanjem, crtanjem tu, nisam baš neki talenat. Onda sam to ispoljio kroz te neke radove. To kažu da je negde ono dalijevski kao fazon pravljenja tih skulptura i tu negde sam zadovoljio tu moju... Pa dobro, to nije mala stvar ako te porede sa Dalijem, je li tako? Pa da, da, da. Ti kažu, to jedino možda budeš ponosan na to. Od samih muzičkih programa, tu sam dosta poradio na tome da ne bude samo rap, nego recimo imam neke rock balade, program koji ne traje neki sat i 20 minuta. Takođe, recimo, mogu da nađu ljudi na YouTube-u, ukucaju Vudu Popaj Anđeo, jer je to parodija na Angie od Rolling Stonesa. Da, to sam čuo, to super zvuče. Da, pa već se za to dosta i čuje, jer sam imao nekih 30-ak nastupa do sada. Teško je to prezentovati kad uglavnom organizatori to svedu na ono, ajde, odrepuj ti ono tvoje i, znaš, onda neke nove programe malo teže tu provući, ali u saradnji sa, ne znam, kulturnim centrima napravi se neka, recimo, promocija knjige, taj program rock balade i projekcija filma. I onda to bude onako zanimljivo, kao tri umetnosti u jednoj. Tri u jedan, da. Takođe neki MC-ing sam radio, to recimo konkretno na Facebooku, na mom zidu je postavljeno. To su elektrobitovi i elektromuzika popularna danas, na koju ja bacam rime i jednu igračicu sam angažovao koja tu igra sa mnom, DJ koji vrti muziku, tako da mnogo toga sam na mnogo polja sam angažovan i na svakom tom polju ima više nekih programa i angažovanja. Prosto ne miruje mi taj neki kreativni duh i taj moj stvaralački napon koji me tera da to stalno se time bavim. U svakom slučaju to jeste pozitivno. Ali nisam opterećen ono u smislu, znaš, izvinite, prekidam, ono u smislu kao jedan život imam, pa sad kao trudit ću se, znaš, ona sujeta, ono moram. Ja sam negde ono kao sam sa sobom kao skonto da to ne mora i da to jednog dana će ostati na kraju krajeva nekom da to izučava, da uživa u tome što sam radio i tako dalje i uopšte se time ne opterećujem. A mislim da među čak nekim umetnicima koji važe za alternativne i za underground postoji taj neki problem gde stalno nešto bi oni da izađu, da nešto kao pokažu, nikad nije to dovoljno, mislim, čemu to? Mislim, to na kraju ostaje ljudima, znaš. I ljudi treba da
da u tome uživaju. A ti kažu nekada ljudi, pa zašto ne odeš, zašto baš ne odeš, zbog čega se zadovoljavaš tim, mogu bi da pokažeš, radiš možda upravo to, veće stvari nego što neko drugi radi, ja više izlužim. Pa mogo bi, ali ja prosto ne želim, na primjer, da ne znam, ono, glupirajući se i ovaj, sa nekim izopačenim svetom u nekim reality show-ovima, razumeš, da tu kao prezentujem svoj rad. Meni je prezentovanje rada upravo ovo sad s tobom, pričam o tome svemu što sam radio, ide neki video i ljudi mogu tako da me upoznaju, jer ja se time bavim. To bi isto bilo kao kad bi sveštenika stavio da se bavi, ne znam, nekim drugim poslom. Nema potrebe za tim, ali mediji su to isforsirali i praktično nema ni nekog prostora gde možeš da se pojaviš ako nisi, ne znam, mamin, tatin, sin, pa ti neko radi na TV-u, nisi platio da te neko emituje. Nema to veze koliko si ti renomiran, nisi renomiran, tako sad je kapitalizam. Ili, recimo, stranačka pripadnost, ono. Što sam ja sve to negde izbegao. Meni je upravo najveći izazov da uspem na drugi način, bez svih tih, ono, stvari koje smatram negativno. Znači, samostalno. Tako da sam ja negde i zadovoljan. Kad podvučem crtu, tu sam gde sam zbog toga što jesam. I uvek postoji mnogo razloga za nešto i protiv nekog, barem kod mene. Znači, ako imaš 15 razloga za, 13 protiv, onda tek odlučiš. A ne kao, aj na prvu. Druga stvar što oni, toliko je unižen taj status umetnika. Ja sam konkretno prošle godine prvo postao član Udruženja književnika Srbije, zatim sam i dobio taj status slobodnog umetnika, što smatram to jednim, da kažem, jednim lepim događajem. On konkretno kasnije opet nailaziš na probleme u nekoj realizaciji tih nekih osnovnih, elementarnih prava koje ti omogućava, da kažem, ta neka titula, po znacima navoda. Da. Tako da, eto, stvarno se trudim da sam vredan i da stvaram i negde sam potpuno onako zadovoljen sa tim. Znam da bi to sve moglo da bude mnogo zapaženije, ali na koji način? Neki ružan, neki koji meni ne priliči i tako dalje. Znači, bolje da si ti zadovoljen sa sobom. Pre nego što nastavimo priču, idemo samo na spot koji je upravo snimljen 90. godina i pesma koja je napravljena, to je pesma Karantin. Meni je omiljena i mnogima, znam da su je mnogi slušali u srednjoj školi, u gimnaziji, znam za neke ljude koji su išli u gimnaziji, u vojsci, u sportskim timovima. Naravno, koji su se pronalazili u toj pesmi. Tako da režija, molim vas, pustite. Idemo na spot, pa ćemo onda da se vratimo u studiju. Oprostite, molim, nova je volinka, odmor u školi, sediš te u troli, da, ra, re, ra, ra, kao Kristino Zdravko Čoli. Yeah! Izgleda da dobijam Alzheimerovu bolest, gledajući tvoju sliku. Još jedan dan, oduran ko duran duran, treba mi grobobran, ništa na vidiku. Hiljadu mog gromova i CD romova, sećanje na tebe me košta kao Petra Kajgana. Ja sam mornar pali lulac, što je ostao bez kormila i broda. I preživam svoju krv kao mali zeleni crv. Pa da li ću preživeti? Postajem komičan, moj život je koma. Imam nemiran stomak, polako momak. Ni pivo više nije kao što je bilo. I ono je pobeselo i zapenilo. Uvaju me trolje, jeftine kraljice noći. Ali ja ih ne bi pipnuo, makar trljale sise na moje oči. Koriste me dame, da ne bi bile same. Mogu da doma mi mi njihove mame. Ali curim, da nađem curu kao ti. Vraćam se pušaka, nemam ni za taksi. Postao sam futrić, vopić, dopić. Kao što Karpova zovu Tato Topić. Ja sam dao sve, ali nije mi se vratilo. Samo sećanje na tebe me pratilo. Ova soba je moj karantin. Moram brzo da te zaboravim. Da se u mom životu bar desi još neka lepa stvar. Ej, kako smo stopirali do tifta. I kako sam te nosio na sedmi sprat u zgradi bez lifta. I rekla si ljubav je ujutru važnija od sinoć. Dok sam ti skidao šminku iz jutra. Imao sam Kušnerov aspekt. To sam doneo iz Askare, nisam Mario. Ako me rije...
bit ću sam. Ova soba je moj karantin, moram brzo da te zaboravim, da se u mom životu bar desi još neka lepa stvar. Ova soba je moj karantin, moram brzo da te zaboravim, da se u mom životu bar desi još neka lepa stvar. I sinoć, sinoć sam sanjao kako si skoknula na šoljicu čaja kod mene. Ceo servis smo slovili dok smo se dojili i obučeni u triko trikove vežbali. Take me to the bridge, take me to the bridge. Bila si happy kad si me varala na kartama. Loše društvo kvari dobre navike. Pored mene još sve što si naučila. Ti i ja u tramvaju broj dva. Otkucavamo karte, automat se smeje. Zemlja pleše. Ulazi kondukter i ne pita za kartu. Zna da je zalutao tu. Grlim te i ljubim na trgu Republike. U gomili lažne pozorišne publike. Neki ti narkoman te ubacuje. Ja izlazim na crtu provokatoru. Što izlazi na crtu heroinu. Jeste, htjeli su svi da te šetaju. Cvetići i cvetovi što više ne cvetaju. Misleći da košulja tvoja ima mesta za sve koji hoće da te ljube imaju. Bila si tajanstvena ko sveti kral, kao iz filma što si gledala i shvatila stvari. Tvoje umrlo lice još me žari, dok živim u celibatskoj peščari. Kad sam na kući udarao ploču, bolela me glava. Ti si bila dibidus moja cava. Bila si ekstaza moja bivša staza, što mi se vraća kao Dunav u Sava. Ova soba je moj karantin, moram brzo da te zaboravim, da se u mom životu bar desi još neka lepa stvar. Ova soba je moj karantin, moram brzo da te zaboravim, da se u mom životu bar desi još neka lepa stvar. 1919 motherfucking 7, look up in the sky, father paper love heaven. Voodoo is the brand new. Serbia's not suburbia. So hip hop, hip hop, hip hop, yeah. Hip hop, hip hop, yeah. La la la. Dakle, to je ta pesma o kojoj smo pričali, toliko popularna, je li tako? Slušao se i dan danas, jel ti prije, kada vidiš na YouTube da ima mnogo pregleda, komentara? Pa naravno, jer ono sve što stvaram negde, razmišljam o tome da to stvarno ostaje, da to ima neku, da kažem, ono, večnu vrednost i to se pokazuje da je tako. Čak i naravno ono što sam ja govorio, moja muzika i moja pojava je vrlo angažovana i onda ono sve o čemu sam govorio, moram toga da se držim principijalno i da bi ostao na tom nekom svom putu i da bi trajao godinama, što kaže. Ne obeležavam nikakve jubileje, po tome sam isto verovatno poseban, ali možda i zbog toga što sam eto multimedijalan pa se bavim raznim tim stvarima. Ko će zapamtiti sve jubileje, ili pa tako? Pa ko će to, da. Stavno bi šlaga, nešto obeležavao. Ti si imao neki mali spor sa Đorđem Balaševićem, ili tako, oko one pesme Katrin koju si ti preradio donekle? Da. Mislim da pesma koja je sama po sebi urađena sasvim kako treba, kao što je njegova, može samo da se parodira. E sad, da li on to skonto što znači parodija i da to nešto postoji, tako nešto, ne možete, mislim, raditi cover te pesme je potpuno glupo, mislim, kao i mnogi drugi pesma koje su urađene kako treba, ali ja sam se dosetio da napravim parodiju. E sad, ne znam kako je to sve, jer je to preko medija su prenosili kako je ko šta, kako je on reagovao i šta ja znam, ja to lično nemam pojma. Bilo bi glupo i kao on, kao stari čovjek, da se nešto sad obazire na to. Ako je tako bilo, Bože moj, svi smo ljudi. Šta da kažem, ne znam. Da. Ono. Mogao je biti bilo ko, mislim, sticam okolnosti. Desilo se da je u pitanju on i njegova pesma, a moglo je biti nešto drugo, samo je jednostavno inspiracija dovela do toga. Imao si posle i neke druge pesme, tako sad i ove novije? Pa često imam, recimo, od Bajage, ali vozim, ja volim zvuk motora, ali nekad škripe gume, a klasiku voli onaj ko motor voziti ne ume, mislim.
negde ono kao ti neki stari likovi ono, tu negde se motaju, mislim prirodno, normalno, i ono, slušali smo sve to, pa negde to ostane i onda se tu, uvek može se malo zezati na tu foru. Radio si promocije svog albuma na razne načine, jedan od načina jeste da ste radili na Trgu u Beogradu, ili tako, napolju, dakle vas nekoliko, čak imamo i, i snimak toga, možemo da vidimo to dok budeš pričao. Ovo, odakle je takva ideja? Svaki moj album je sam za sebe neka priča, razlikuje se. Prvi je onaj, da kažem, gde možda ljudima je dosta i ostao zbog toga što ima nekih, ono, ne znam, citata iz poznatih filmova i tamo vamo pominju se neke poznate osobe, Michelle Pfeiffer, međutim, na drugi album je bio totalni zaokret, totalni underground, rađen u fazonu Wu-Tanga, dan danas se klinci kunu u taj upravo drugi album. Treći opet bio ono na stranim jezicima, 19 stranih jezika, četvrti bio drum and bass, a ovo je peti album koji je rađen u saradnji sa raznim mladim autorima širom Srbije, Niš, Zaječar i tako dalje, ne nabrajam, i Sombor, mnogi gradovi, gde sam ja eto teo zajedničkim snagama sa njima da prezentujem i svoj, ali i njihov rad, da eto se to čuje, jer u ovoj nekoj centralizovanoj, politizovanoj državi je jako teško njima da pokažu šta znaju, ako ništa drugo, nisu ništa lošiji od onih koje gledamo svakodnevno. Jeste, da. I uspela ova promocija albuma? Uspela je u smislu da smo eto izašli napolje, da smo pokazali te ljude i šta oni znaju i umeju. Bilo dosta tu i prolaznika koje to zainteresovalo i tako dalje. A medijski je to trajalo kao što inače to traje sa albumima, sa knjigama, otprilike par meseci, onda dalje ako nisi ovo ili ono, deo nekog klana ili šta ti ja znam, a teško da izdavač može više da stoji iza autora, to su neka prošla vremena, konkretno sa knjigom, ja moram da organizujem sebi promocije, moram da znam kad neki konkurs ima za, ne znam, Ninovu nagradu, i ako hoću da prevedem knjigu, moram ja iz svog džepa dam 2000 evra. Znači, prošlo je vreme Ive Andrića, prošlo je vreme neke pozitivne selekcije, sve se sad gleda kroz interese, kroz novac, kroz veze, kroz pripadnost ovom ili onom klanu, i svako ko tu drži se neke neutralnosti i one kao osnovne ideje o tome šta si, jesi ti umetnik ili si nešto drugo, on ima veliki problem. Umetnici generalno kod nas, neki za koje znam, žive kao dileri, kao, ne znam, narkomani koji moraju da prodaju neke stvari da bi preživjeli. To su neke strašne stvari, ali ono kao izabereš taj put, to je put sa 7 kora, što se kaže, i često čovjek bude tu, nema neke elementarne stvari da zadovolji, ali se upravo žrtvuje za to svoje delo. Znači ga danas pričaju mnogi da je knjiga jedan od najboljih biznesa. A njima je mnogo teže koji su iz nekih drugih gradova ili recimo nekim mladima koji počinju. Niko tu nema više ono kao menadžeri da kao prate nečiji rad. Mislim, ono, oni se usredsređuju na par nekih proverenih imena i tako dalje. A generalno, kažem opet, nema mesta, nema nekih emisija gde može da se prezentuje kao 90-ti, što bilo i dodatno ubrzanje i 100 nekih drugih emisija, gde si jednostavno mogao da dođeš i da prezentuješ svoj rad i da očekuješ da će neko da te pozove. Sada, otprilike, koliko ja vidim, treba da odeš u neku emisiju kad već imaš dogovoren nastup, pa da bi te video onaj neki baja tamo iz nekog mesta, pa da kaže, ovaj dolazi kod mene da peva u subotu. Znači... Evo, kod mene si došao. Da. To je jedna od redkih emisija. Da, da. A naravno, da. Ledena zavesa, tako? Knjiga. Jeste, da. Knjiga govori o čemu? Knjiga je autobiografska, ono, u dobrom delu, jer
govori o mom detinjstvu, odrastanju u Zemunu, školovanju, vojska, obuhvata neki period, ono, izlasci u grad, mladost, znači, onako prošarano. I onda, kako sam počeo se bavim muzikom, šta se onda tu događalo i tako dalje. Ali nije ono kao tipa dnevnik, pa ti sad čitaš kao, znaš. Bio sam juče u školu. Da, nego ima ovaj nešto što vezuje sve to, je jedna priča o jedna ljubavna priča sa kojom knjiga negde počinje i završava. Ovaj, prosto zato je to roman. Ovaj, i mislim, sada kad pogledaš kako se pišu knjige, ono, otprilike su to neke kao recepti, ono, kao ko je gde sedeo, šta je jeo i pio, otprilike, a ne neka priča. Ovde kod mene imaš priče, imaš likove žive koji su stvarno nestvarni ili nestvarno stvarni, na granici mogućeg i nemogućeg, vrlo neobični, njihove radnje su neobične i ne idem u to da opisujem, ne znam, kako izgledala kvaka na vratima na 20 strana, jer prosto, znaš, ako nije od ne znam kog materijala ili nešto posebno, ono me ne interesuje, znaš, tako da... Dakle, neobično je kao što su i pesme neobične, tako da... Pa da. Neobično. Mislim, dobre. Hoću kažem, garantujem da sve što je unutar ovih korica je vrlo zanimljivo. Za razliku od onih koji na koricama naprave nešto, a unutra to ništa da, ne. Da. Bitno da lepo izgleda. Možeš li da vam pročitaš neki deo? Znam da si otprilike gledao šta bi mogao tako da izdvojiš. Da. Mada, koju god stranu da otvoriš, kao što si i sam rekao, nećeš pogrešiti kad pročitaš. Niti ću se postiditi. Evo, ako to behu zanimljive i smešne dogodovštine, ali ja sam i dalje patio za Zvezdanom. Morao sam da nađem bilo kakav posao, samo da ne mislim na nju. Posle svega što sam radio, zaključio da jedino šverc donosi kakve takve prihode i krenuh po robu iz Vršca, Subotice, Bijeljine. Iz Bijeljine, na primjer, donesu cigare Vek. Boks je tamo koštao 2,5 marke, ja ga na ulici prodavao kutiju po kutiju ceo dan da bi na njemu zaradio 2 nemačke marke, što je s druge strane bila nečija cela plata. Pored mene stoji ciga koji valja gela za tuširanje i balzama za kosu i zarađuje 10 puta jače. Na Vali narode imam i dobru garderobu, vrlo povoljno, nema dovoljno, dere se ciga. Jel može ova Aljina na tufne, ali na crtu? Dobacuje mu mačak koji je došao da mi pravi društvo i da se malo upozna sa tržištem, jer je i sam uveliko planirao da se bavi švercom. Pa kako bre da ti dam džabe? Ovo u radnji košta 1000 dinara, a kod mene samo 200, nego 2 ciga. Pa ti si onda lud, zaključuje mačak, nastavljajući da ga tovari. U Vršcu potom kupih peškire, tad su me panduri prvi put ukebali, narediše da im predam pola robe ako neću da me apse. Ne mogu da verujem da vi u policijskoj stanici nemate ni jedan peškir, rekoh zajedljivo. Panduri mi zbog te drskosti oduzeše sve peškire. Morao sam da namolim Čikagavru da preko nekih veza interveniše kako bi mi se roba vratila. Zbog čestih racija sve se teže zarađivalo na švercu, međutim, tad mi upade bolji posao jer nisam morao da ulažem novac u robu. Šverc tura do Minhena i nazad. Donosio sam dezodoranse za mačka koji ih je potom prodavao po gradu. Mačak, to je vrtak. Da. Za taj posao me plaćao 100 maraka po turi. Napravio sam 10 tura, noćivao kod njegove mame Brigitte, snimao situaciju i skupljao parici. Zatim počeo da radim solo, da valjam ne samo dezodoranse, nego i električne testere i druge manje alate. Ali moj prvi solo projekat se za malo nije pretvorio u fijasku. Na prvoj pauzi za kafu, dok je bus stajao ispred hotela Šid, pojaviše se šibicari. Batalio sam kaficu u hotelu u nameri da dođem do brze zarade. Nisam poslušao Čikalazin savjet da se klonim šibicara. Mislio sam da ću odigrati na svoj način. Bio sam spreman i na grubosti. Međutim, grubosti nije bilo, sve čisto i regularno. 3 lažna igrača na vlakača i jedan koji vrti kuglicu kroz 3 prazne kutije šibica. Zgazim na šibicu, zgazi i lažnjaci. Kad ne zgazim na šibicu ispod koje je kuglica, oni me puste da pogađam i izgubim novac. Kad zgazim na pravo, onaj što vrti pusti nekog od onih lažnjaka da prvi pogađa, samo da ja ne uzmem lovu. I tako 100 po 100 polako odošu mojih 1000 maraka koje skupih za šverce.
kako dignem šibicu i vidim da sam pogrešio, tako osetim kao da me neko lupio maljem u glavu. A ja za ajapuren hoću da igram do kraja. Najzad jedan od lažnjaka me uhvati za rukav i odvoji u stranu. Dade mi nazad 300 maraka i reče da prestanem s igrom dok je vreme, jer nema šanse da dobijem. Tad shvatih da je i on iz njihove ekipe. Pauza se završi i zajedno s ostalim putnicima s nužden uđe u bus. Jadao sam se studentu koji je sedao pored mene. Nije to ništa, reče on. Pogledaj, one matorce iza nas. Pukli dva soma maraka i nisu htjeli da im ti prevaranti vrate lovu, iako im je nuđeno 500. Neće ljudi milostinju, ko vele, ako su ispali glupi, onda nek tako ostane. Njihova sudbina me malo utešila i ne samo to, uspeo sam da preprodavši dve električne testere, vratim uložene pare, a na zezadoransima i da zaradim. Naravno učenije, pripadam narodu koji uglavnom tera sve po svom i redovno pravi iste greške, ne menja matricu, makar svaki put nadrljao, tako da onaj koji uspe da promeni ponašanje i nauči kako da te situacije i greške izbjegne, nosi nezvanično zvanje velikog gurua, što se nikakvim parama od šverca ne može kupiti. E, živote Srbine, da, što bi ti rekao na tvoje majice. Pa da, baš da. Tako. Znači, sve se to prolazi. Pa vidiš, prilike 21. vek mi smo se negde vratili u ovo doba. I ljudi nemaju elementarne ono, naš stvari, kao struja, voda, hrana, krov nad glavom. Ali dobro, ne damo se, idemo dalje. Da, u svakom slučaju zanimljivo. Bavio si se, odnosno bavio se i sada ponekada glumome, tako dakle, osim što si pravio taj film, da. Ti si glumio, gde se također i taj snimak imamo, dakle također koristiš umeće repovanja u toj predstavi. Ali ja se slabo držim, to je još jedna stvar gde ja kao ne bi se baš našao, to je ono da zapamtim baš tekst. Meni teško i da neke moje pesme zapamtim, jer sam tu imao ono milion nekih rečenica. Pa ništa, moraš ko Bora Čorbi izvadiš papiri. Da, da. ali ja improvizujem i sad desilo se recimo jedna zanimljiva stvar. I učestvovao sam u predstavi Nosorog, to je rađeno po delu Ežena Joneska. Nova Beogradska kulturna mreža konkretno je evo vidimo da. Upravo insert, tu ću se ja pojaviti potpuno neočekivano s nekom igračkom, što nije uopšte deo scenarija. Ja tako imam te neke poteze da sam nešto smislim da iznenadim glumca. Znači ti ovde nisi imao tekst, jel tako? Pa imao sam neki nešto tekst, malo. Ali se nisam držao toga. Ovo sad nije ta situacija, ali konkretno na premijeri se desilo sledeće, muž i žena se raspravljaju, ona mu nešto naređuje, on onako ostaje nezadovoljan i drži neki, onako sam sa sobom, onako besan, ja dolazim tu kao treba u tom podrumu da održim probu i kao, šta ti se dešava, kao ova te zajašila nešto, znaš, kao šta ti cima, on kao, imam kao problem oko posla, ne mogu da nađem. A dok su se oni raspravljali, meni zvonio telefon. Zato što trebali su neki ljudi da nađu gde je to. Dobro. I ja sam zaboravio da ga isključim. I ja dok su se oni svađali, ja sam išao za njim i govorio ono, zvoniti telefon da napravim foru. Znaš, šta sad? Ugasim telefon. Da, ali ide uživo. Da ide uživo. I onda kad je ta žena otišla, kad on ostao sam i žali mi se kako ne može da nađe posao, ja kažem, pa budalo, zvoniti telefon, ti se ne javljaš, ljudi ti nude posao. Tako da je to totalno ispada haos da je ovaj direktorka ove mreže rekla, ti si ono kao neverovatno, kako si se ti iz toga izvukao, mislim. Zbunio si na glumce. Da, da, da. da, evo to je ta stvara kada bacaš tog meda. Jeste, da. Ja sam tu, u stvari, treba da glumim sebe, ono kao ja tu dolazim u neki podrum da održavam probe, a oni su neki klinci iz kraja koji igraju basket i tako dalje, da ne ulazim u prežu. Da, da, da. Može nazvat studio? Mnogo je bolje to uživo, da vidite naravno, kako naravno, je to. Naravno, naravno. Osim ove knjige imaš još dve knjige, ali tako? Da, da, da. Imam, jedna je Razglednica iz Bumeranga u izdanju Rende i drugi roman je Od pojasa naniže, to je izdala Laguna. Ovu knjigu je izdao konkretno Most Art iz Zemuna. To je to. Strip, takođe,
strip nije samo ono, nisu samo strip priče, nego ima tu i neka moja kao pričica, pesmica, neke umotvorine moje i tako dalje. Ja za ovu godinu spremam, pored albuma koji završavam u toku je miksovanje novog albuma, takođe spremam jednu knjigu koja je neki moj ceo poetski opus, ono, i plus i kovanici. I smatram da ne treba nam ono kao neke tuđice i neke tuđe reči, cool i šta ja znam, kad mi imamo svoje, nemoj da platonišeš ili ne znam, znaš, mislim, koje sam ja smislio. I tako da sam sve to izvukao, stavio na papir i kao to će biti deo te knjige, pored toga će biti i objašnjenje nekih stihova za koje niko ne zna šta znači osim mene, tipa Mira je upala u Bojanovu zamku. Što znači Bojan i Mira Stupica. To ne bi pogodio. Znači, to su... Možeš još neke jedan... setiš? Pa dobro, eto, dovoljno ta jedna. Nema toga mnogo. Nisam ja hteo da objašnjavam ono što bi većina ljudi razumjela ili što se može naslutiti, nego baš ono što nema šanse niko osim mene. Naravno. Tako da sam, čak sam vadio sa, recimo, nađem na omotu, kad sam na prvom albumu nešto pominjao neke Volksdeutschere, što je otprilike kao folk, pa Volksdeutschere, i onda kao, evo, reči koja takođe ulazi u to sve što sam ja stvorio. Jer mislim da to neko umesto mene, kad bi radio, propustio bi. Naravno. I tako da mislim da je to jedna vrlo značajna knjiga. Znači, to nisu samo pesme koje sam ja... To nisu muzički albumi samo, nego to je saradnja sa raznim ljudima. To je prva jedna neobjavljena zbirka koja nije imala izdavača, zvala se Argo Embargo, pre nego što sam počeo se bavim muzikom, koju sam ja ono, odno otišao ko štampara i uradio. To su neke moje, to je neka moja haiku poezija i tako dalje, tako dalje. Sad te ne davim s tim, ali zaista obuhvata sve, ono, sav ceo taj poetski opus i mislim da gotovo da nema nikog, čak i među mojim fanovima, koji bi ono uspeli koji ne bi izostavili nešto od toga. Prosto bilo bi to nemoguće. Dakle, sve zajedno čini jedan sklop, ili tako ne možeš? Da, bome. I mislim da je zato vrlo značajna, jer tu je neki moj, ono, tu je neka moja poezija, ono, 100%, znači sve što sam stvorio, a mislim da bez obzira što to nastalo uglavnom kroz muziku, da to i tekako vredi i da to treba sačuvati od nekog, da kažem, zaborava. I eto, dogovorio sam se s ljudima iz Niša, tamo će knjiga izaći tokom godine i to je to otprilike što toga tiče. Pre nego što pređemo na izvlačenje pitanja mojih, hajde idemo na još jedan spot, a to je od pesma Dok mi se pivo ladi, jel' tako? Da, da, da. To su momci iz Sombora s kojima sam sarađivao na tom poslednjem albumu izdanju Pegita. Hajde, idemo spot, pa ćemo se vratiti. Mako šiša tepih, ne curi po parketu, izbacit ćemo ga napolje sa praznom flajkom u paketu. Taman mi treba rekreacija, znaš, krenuo sam na dijetu, bilo je dosta zajebancije, odoh ja po flašu petu. Ostala nam još jedna, morat ćeš da trkneš do marketa, znaš, otišao bih ja, ali nešto mi se baš i ne šeta. Ne bilo ti zapoleđen, tu su ti pare na komodi, nije bitno koje uzmeš, samo molim te, hladno pogodi. Došlo vreme za nirvanu, sami pivo i ja u stanu, ali neko zvoni, posipa mi so na ranu. Koga to moje oči vide, stigao mi vudu epopeja, sa osmehom na licu naleteo čovjek iz BG-a. Daj da se malo uljudim, prvi put mi dolazi na gajbo, aj druže uđi sedi pa da rasturimo flajku. Šta ima novo, jesi doma, šta se po Zemunu radi, nategni to vopi neks jer drugo upravo se ladi. Ko ima pivo, taj ga nema, koga nema, taj ga sanja. Koga sanja, taj ga pije, a moje pivo hladno nije. Hladno nije, hladno pije. Hej, hej, vozdra, jatače, kakva je to drama? Ja svratio na mali odmor od 10 dana. Znam da ću te smoriti, al' takva je situacija. Kad dođem u goste, treba mi adaptacija. Nego reci ti meni šta ima, koja šema. Čujem da piva nema, al' dešava se to, nekad maler tera. Pre svakog porasta je vodostaj, uvek bude nerast.
A što se mene tiče, ja ne pijem alkohol. Pa zamisli kakav bi bio kad bi pio. Ali nemoj zbog toga da ti bude krivo, jer sad ću ja svojom magijom da oladim to pivo. Zapevajmo složno sa obe ruke gore, da piva bude mnogo, da piva bude more. Oj do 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 dole, oj do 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 dole, oj do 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 dole, oj do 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 dole. Samo pozitiva i sa pivom i bez piva. Samo pozitiva, za sve drugo me zabole. Da znam zašto živimo, prijatelju moj, da pozitivno zračimo ko Roar Ljoker soj. Ko ima pivo, taj ga nema. Koga nema, taj ga sanja. Koga sanja, taj ga pije. Zračim, lajstvo sam se za medalju. Teturam se po gradu, padam na gajbu, šašom piva u paketu. Gledam Popaja, saplicam se o fotelju. Rušim se pred sobom, malo da padnem. Gazdi prospe se u krilo, da ga nisam prosuo, ko zna šta bi sad se bilo. Ko ima pivo, taj ga nema. Koga nema, taj ga sanja. Koga sanja, taj ga pije. A moje pivo hladno nije. Hladno nije, hladno nije. Ako si gledao moju emisiju nekada na YouTube-u, onda si mogao da vidiš da ja imam ova pitanja koja se izlače, odnosno kuglice koje se izlače. Mislim da sam te gledao u ovoj kampanji sad, francuski izbor i ovaj Olman, jel? Ej, jeste, taj. Olan protiv... Da, da, samo, znaš, ne znaju još ljudi, krijem se, ja ne provalio se. Sa Sarkozijem. Tačno, ne, to mi je kum. Da. Znači, dobro, tajna igra u pitanju. tako. Tako da pazi šta izlačiš. Okay, da. Dakle, izvučaš pitanje, odložiš ga ovdje u ovu kutiju i ja ti pročitam pitanje koje se izvukuju, otprilike to. Okay. Možeš da počneš. Kad možemo da počnemo? Odmah možemo da počnemo. Koji je broj? Pa može biti i 6 i 9. Daj da vidim kako su pitanje. Da li je 6 ili 9, a? Sa tačkicom. Dakle, 6. Koji posao bi voleo da radiš, a da nije trenutni posao? Da budem hokejaš možda. Ne znam. Zanimljivo. Jesi igrao hokej? Pa nisam, a volim te zimske sportove, tako to. Pa ne znam šta bi još. Kao mali sam teo da vozim kamion, ne znam. Ali nisam nikad kasnije ništa vozio. Uglavnom me vozili drugi, znaš. Ono kao dogovori se, ima neka žurka, ono kao nađe, ovo ima kola, ovo ima... Tako sam ostao ove. Da. Nikada nisi vozio. Vozim biciklo ovaj. Pa sad su mi... Pa to je lepo. Pa ne znam, nešto maštovito, kreativno, u svakom slučaju, da. Je li ima nešto što si, na primjer, želeo baš da radiš, a eto nikada nisi ostvario? Hokej mi je zanimljiv i stoni tenis, zato što su tu angažovani svi mišići, svi pokreti, imaš i skok i kretanje i... Znači, kompletan jedan sport, da. A igraš nekada rekreativno, bar stoni tenis? Igram, da. Si dobar u stonom tenisu? Pa onako, znaš kako, imamo neku ekipu, čak imamo i neki pehar, jer jedan ortak to nabavio na buvljaku. Tako da se on redovno prenosi, pobednik upisuje se ono ime, ono nema to, znači standardno. Znači uvijek ostoji kod nekog na zidu, tako na polici. Da, mora da ga donosi kad igra, mislim, to je malo i bez veze, ali tako se pravi. Hoću da kažem, u početku je tu bilo neki koji malo bolje igraju, neki slabije, a onda se to ujednačilo, jer prosto ono kao... Ili ovi nauče, ili ovi oslabe. Pa pokupi foru ti od mene, ja od tebe, i onda negdje to postalo ujednačeno i onda to bude neka ljuta borba ponekad. Da, tako da borba za pehar traje. Da. Kod koga je sad, jer kod tebe? Nije, kod jednog maloga. On udara iz globa, ono, opasno, tako da... Opasno. Ne, to baš nije zanimljivo, znaš, kad se ono poen reši u dva poteza, ono, više volim onako da gledam, da prebacujem, da traje, da to... Jasno. Ono, usporeni snimak. Da, pa lagano. Dobro, majdemo sljedeće pitanje. Jel? Podobro.
Ma to sve brzo ovde ide. 21, je li tako? Yes. Da li se kaješ 21. Zbog nečega što si uradio u životu? Pa kajao se, ne kajao, znaš kako, ono, prosto, taj životni put uvek negde vodi, znaš kako. Nekad misliš da si odigrao ovako, kao otišao bi, znaš, izbjegao bi neki problem, a zapravo bi ovamo, možda bi te dočekao neki još veći, ono. Ali upravo što sam pročitao u knjizi malo pre, to je ono najvažnije celo stvari, da se neke iste greške ne ponavljaju, ako možeš da naučiš nešto iz toga. Dakle, nikad se više nisi igrao sa šibicama, odnosno šibicama. Da, nisam nikad, da. Tako da, idemo dalje, u suštini se ne kajem, jer to je to kao... Što je, što je? Znaš, sve nosi svoje, znaš, mislim, ogroman, da kažeš, napor, mnogo nekih ljudi koje upoznaješ, naravno da će se desiti da sa nekim, ono kao, se ne skapiraš, da se dogodi neki problem, kad toliko nekih ljudi upoznaješ, znaš. Tako da, to sasvim okej. Okay. Jedno potpitanje na ovo, možda nema ni mnogo veze, ali sad mi je palo na pamet, kad si rekao da upoznaješ mnogo ljudi, jesi dobar sa nekim ovdašnjim reperima koji su i danas na sceni, jesi družiš možda privatno sa nekima ili sarađujete poslovno? Uglavnom to nešto, neko viđenje na promocijama ili, eto, ako neko što konkretno ima neki poziv da se uradi nešto, ali, kako ti kažem, to je jedan svet, ja se dosta razlikujem od tog nekog sveta, nisam površan, nisam, znaš, ono, potpuno sam neposredan, želim da imam komunikaciju sa ljudima, danas te komunikacije maltene nema, ono, i razvoj nekog odnosa nadalje i tako dalje. Uglavnom se to svodi na neke tako površnosti i to, i onda ja više imam prijatelja u nekim drugim profesijama. Nekim drugim sferama, da. Znaš, koji, znaš, imaju dovoljno, što se kaže, tog senzibiliteta, ono, za ljude, pre svega. Možemo još jedno pitanje, s obzirom da se lagano bliži kraj. Posle ćeš da mi daš ovo za stoni tenis, mislim. E, pa da, evo, odliče, tamo smo pričali o tome. Baš tako i imam neke, naranđaste otprilike. 38, mladiću. 38. Kaže ovako, postoje li neke navike u životu, a sve nešto o bivšem, odnosno o životu pre nekoliko godina, postoje li neke navike u životu koje biste hteli da se odviknete skoro sa nekom bivšem životu? Pa, hteo sam da ostavim pušenje, recimo, to onako, ali negde kao... To mi gosti najčešće kažu kad im postavim ovo pitanje. Gordan Kičić mi je bio nedavno, isto rekao, pa pokušam da ostavim to pušenje, a ne ide. Pa, znaš kako, zadnji put kad sam probao, ubedio me jedan drugar koji 5 godina nije pušio. Pa kao, imaš ti one tvoje, pošto sam ja to tako nosio za ne daj Bože, znaš, ako baš prigusti, i on zna da ima sad tu kutiju, i kao, aj, kao, znaš, da zapalimo po jednu, pa rekao, znači, oči ti 5 godina ne pušio, daj, kao, ti se foliraš, sad si prestao pre mesec dana, i onda tako, znaš, reč po reč, kao, da. Ali dobro, imao sam i akcije sa kratežima, ono, u smislu, ono, isečem sve cigare na pola, pa onda, znaš, umjesto kao popušiš 6, u stvari si 3. Da. Ali nije uspjelo kraj. Sve za sad, to sve nekako... Na kraju si lepio. Da. Pa dobro, to je jedna strast, to je već onako... Znaš, imao sam i teško detinjstvo, aj sad malo se zezamo, ali ova knjiga govori o tom detinjstvu sa ocem alkoholičarem i tako dalje. To je jedan život koji, mislim, znaš, ono, negde si sam sa sobom u tom problemu, znaš, i onda, ono, cigareta, mislim, bolje je to nego, ne znam, ono, znaš, ulica, kriminal, zatvor, neke droge teške, znači, prosto ono, negde, ono, kao, tu se i stvorila negde ta navika i, znaš.
Hajde ovako, s obzirom to da si ljubitelj stolnog tenisa, izvuci još jedno pitanje i tu lopticu može da zadržiš. Znači, imam čast. Znači imaš čast. Dakle, ti si prvi gost koji će da izvuče lopticu i da je stavi u džep i da je odnese kući. Pa mogu ja i ovo. Koji je broj? Numero sieben. Sedam. Sedam. Živjeti sporo ili brzo? Da. Zavisi ovaj od... Znaš kako, ja sam koncipirao život da negde... recimo, ja sam iz Zemuna i... U Zemunu se živi brzo? Pa malo se živi sporije nego u Beogradu. Aha. Znaš, onda kad nešto treba u Beogradu se radi, ako nije ono kao datum i tačno određeno nešto, ako može da se balansira. Ja sam slobodni umetnik i onda mogu i da negde sam sebi pravim neki raspored kad ću šta radim. Onda ja to uglavnom nagomilam kao pet nekih obaveza kao im u Beogradu, ono, pa tu da to sve obavim i tad bude taj neki speed, ono, tog dana, a onda posle bude ono ležerno odmaranje, uživanje, recimo. Nešto se naravno uvek se nešto tu radi, ali kompjuter, da li je ono, ali... Znači podeliš nekako, ili tako? Podelim, da. I jasno. Trudim se da izbegavam te gužve, redove u poštama, autobusima, jednostavno ono, uđem, pogledam, vidim red, ono, dobro, ima druga pošta. Ideš li gradskim prevozom, voziš se? Da, da, da. Pa imam i pesmu u busu gde sam ovaj opisivao te... Te čudene guže, da. Da, ta čuda. Da, ta i dan danas imamo eto, te neke redove za ne znam šta, neke kartice, neke pojma, ne... Kako funkcioniše ovaj plus, bus, bus, plus, kako se zove? Pa mislim, da, jesam ovaj. Pa mislim, ono funkcioniše, ono, okej, okay, mada prelepe ga sad onaj aparat sa nečim, ovaj klinci, pa onda... Ne možeš kao da otkucaš, da, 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 ima tu raznih fora. Ima jedan ovaj baš komšija, on je uzeo jednu praznu i jednu punu, znaš, i onda kao uđe ovaj, sa onom praznom da svi vide da on pokušava, pa kao neće, i onda kad ovi dođu kontrola, on izvadi punu i kaže nisam mogao, evo svedoci su tu. A, mislim, da, znači, ima raznih i za to. Ranije je bilo s onim, da se oni buše, ovaj, znaš, pa uzmeš 10 onih nekih, dobra, pa nađeš koja odgovara onoj koji je u toku vožnje, i onda kao pokažeš mi se. Ej, živote Srbine, opet ću ja. Pošto ne mogu da izvadim ovu lopticu, evo, izvadit ću je ovako. Poklanjam ti, svečano ti uručujem. Ovu sedmicu. Hvala ti puno. Može da bude, da, i sedmica, ali o to možeš ti baš da ne si srećan. Hvala ti puno što si odvojio vreme, što si došao kod mene u goste. Eto, hvala, želim ti puno sreće u daljem radu i bez obzira što ti kažeš da si zadovoljan, ja bih ipak volao da vidimo malo više tvoj rad. Naravno, ne da se ti menjaš, nego da se ovaj tvoj rad više ceni i da to ljudi neko više ispred, da češće dolaziš ovako u emisije. Da će Bog. Hvala još jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, bio je to Vudo Popaj. Mi se vidimo sledeći petak u 20 časova. Prijatno, svako dobro. Udolazi vikend, uživajte.